blagoslovom našeg vladike kosovsko-metohijskog Teodosija, gostoprimljenu oca Benedikta, oca Milana, i zahvaljujući vama što ste došli i ovoj dečici. Večeras imam čast i zadovoljstvo da vam ispričam priču o smehu i osmehu. Prav se smije, kriv se krije, veli naš narod. Iako smo svi grešni i pred Bogom krivi, pokad kad se nasmejemo i u trenu se tim osmehom ispravimo, oljudimo. Veliki Antonije, koga proslavljamo 30. januara, rekao jednom čoveku koji se sablaznio kad je video da učitelj pustinjak šalama zabavlja mlade podvižnike, rekao: čovek je kao luk za strele. Ako ga više nategneš, previše nategneš, pući će. Često su nama kroz šalu zametne nekog seme koje će jednog dana isklijati u osmeh i blagoslov. A do šaljivih i otrežnjujućih ishoda koji vode do smirenja i skrušenosti često dolazi preko neke nevolje. Tako neki naš čovek, uspešan gastarbajter u Nemačkoj, reši da uzme odmor i skokne do doma je. Telefonira ženi i kaže: zdravo ljubavi, stižem preko sutra. Ako Bog da, obradovao sam. Šta bre ako Bog da? Ja, gde krene, ja tu i stignem. I krene on, ali ne stigne odmah. Usput doživi tešku saobraćajnu nesreću, sav se izlomi i posle nekoliko meseci dolazi kući, zvoni na vrata. Žena pita: ko je? Ja sam, ako Bog da, kaže smerno gastarbajter. Otrežnjujući i usmerujući, otrežnjujući i usmerujući šal. Oni usmereni, a već i smireni, dakle dvojica pustinjaka u Bogu gastarbajteri, ovako se šale, unapred se sećajući svoje smrti: oče, kad jedan od nas dvojica umre, ja ću se vratiti u opštu žensku. A jednom prilikom, jedan mlad podvižnik dođe da čestita 100. rođendan ovoj dvojici staraca Vršnjaka. Dođe pun poštovanja, napravi veliku mentaniju pred njima i reče: ako bi Bog dao da se i sledeće godine na ovaj dan vidimo. A starci ga odmeriše, pa će mu jedan reći: da će Bog, pa ti sasvim dobro izgledaš. Drugi put neki dosađivač dođe da muči jednog od njih. Kaže: ja ne znam, ti tako pametan čoveka veruješ da je Jona preživeo 3 dana u utrobi kita. Ne znam, kaže, ako ga sretnem u raju, pitaću. A šta ako on bude u adu, nastavlja ovaj Dosadnjaković. Ništa, onda ćeš ga pitati ti. Ovi starci, pustinjaci, živjaku okruženi nomadskim plemenima. Jednog dana jedan poglavica tih plemena dođe i kaže: starče, ja hoću da postanem hrišćanin. Radujem se zbog tebe, sine, ali ti imaš 2 žene. Morat ćeš da se odrekneš jedno od njih. Učinit ću, oče, to vrlo rado, ako mi ukazuje u Svetom pismu na jedno mesto koje osuđuje dvoženstvo. Niko ne može da služi 2 gospodara, reče mu starac. Sabrat ovog starca je imao
zadatak da jedanput godišnje odlazi iz pustinje u grad i da proda ispletene kotelice. I tako jednom prilikom zaluta i na prvoj raskrsnici pita prvoj koji je naišao: molim te, dragi brate, kojim putem da dođem do grada? A ovaj monako odpusti brzo ovaj nao: pa to svaki magarac zna. Pa zato tebe i pitam, kaže starac. Kad je jedan od ove dvojice staraca umro, jedan mladi monak dođe da moli starca, kaže: pošto je tvoj drug kojim si rukovodio i koji je bio tvoj sakenejnik umro, mogu li ja da dođem na njegovo mesto? Kako da ne, samo ti si dvometraš, teško ćeš moći da staneš u njegov mrtvački sanduk. Kad je posle izvesnog vremena i ovaj drugi starac umro, jedan monah u pustari kraj Crvenog mora, gde su pustinjaci živeli, nađe na pergamentu dnevnik svog prethodnika: ponedeljak, srediti svoje misli, utorak, obići episkopa, sreda, srediti svoje misli. U drugoj dvojici monaka, jedan je bio prejek i nesmiren, jako težak kao sakelenik. Onaj drugi mučenik probudio se jedno jutro i kaže svom tegovnom saborcu: noća sam sanio da sam u raju. Jesi li mene vidio tamo? Ne, zato sam i znao da sam u raju. Jedan savjet iz pustinje za svetu stvarno. Starče, jedna moja poznanica je u vezi sa nekim i ozbiljno razmišlja o braku. Razmišlja li i on o tome, zapita starac, želi li to? Pa malo. Da bi se neko oženio malo, treba da to želi mnogo, poduči ga starac. Drugom prilikom, jedan mladić se savjetuje s ovim duhovnikom. Kaže: starče, moram da nađem neku lepu devojku i da je oženim. Ako svi tražimo lepe devojke, šta ćemo sa ostalim? Da ih stavimo u turšinu? A neke anegdote, neke šale starih podvižnika podsjećaju na anegdote koje kao munja rasvetle pomrčinu. Oče, zašto se brak naziva svetim? Zato što u njemu ima mnogo mučenika. A jedan ava reče: ružnoća je bolja od lepote, jer nije prolazna. Pa onda, oče, pada čas u jednu, čas u drugu strast. Ko hoće da bude pas, uvek nađe polovnicu. Pa sve do onih temeljnih anegdota, kao što je ovo, pazite. Za onoga ko veruje, nema pitanja. Za onoga ko ne veruje, nema odgovora. Pa sve do poduke o jednom posustalom mudreši. Pita taj filozof, hrišćanskog teologa: ko smo mi filozofi? Vi ste slepci koji u mračnoj sobi tražite crnu mačku koja tamo i nema. A mi bogoslovi, vi bogoslovi, mi smo to isto, samo što ponekad nađemo mačku. Osmeh nedokučivog spokojstva i sve mladnosti utehe za one koji iz raznih razloga ne odlaze redovno u crkvu. Crkva je kao brod. Kad uđeš u brod, možeš i da se zaboraviš, i da zadremaš, i da zaspiš. Brod te i dalje nosi. Prevešće te tamo kud si naumio. Ajde samo deca da se smire.